Porodična firma koja se bavi izradom alata i opremu za gumarsku industriju. Imamo 20 radnika. Sarađujemo sa domaćim firmama Tiger Tires, Ruma Guma i Trial. Trial Cooper Tires. Cooper Trial, da. Radimo raznorazne mašinske delove. Radimo opremu, kompletno gumarske mašine, onda radimo za inostrane firme GMT iz Nemačke, za njihovu autoindustriju, onda radimo za jednu holandsku firmu, raznorazne otpeske od gume i tako. Nedavno smo kupili Sarlah, gde planiramo da se Sarlah uposli u narednu godinu do dve, dok se to sve ne sredi. Sarlah pa blizu 800.000 evra, kompletno, ceo Sarlah. Međutim, Sarlah je u katastrofalnom stanju, sve mašine su dotrajale, idu napolje, idu u otpad, treba da se preurede prostorije, hale, novi vodovi, elektrovodovi, kanalizacija, voda, stolarija, fasada, krov, kompletno to treba da se preuredi, posle toga da se kupe mašine i da se krene u jednu ozbiljnu proizvodnju.